много влажно тут с нами. Елви, пай, иде вам. Jutro smo skinuli, njemu se upalo, ja ne, ne znam, kad je ono, baš je to jako mnogo. 12. Baš savaša, da. Preko 11 tona tu. Kod mene 12 i po, to je najviše do sada. Preko 11 tona je tuho, to ja bio, ja gledao je. Mm-hmm. Ali zato je vama išao 8 i to. Kako ove njive dovozio, znaš, tako sve slabije. S jutra, a dobro, on je manji. Послушаем такое.